Zmajeva krila u epizodi. Novi drugari. Trasti se, kreći! Daj sve od sebe, ja ću prvi! Ej, jel vi to pokušavate da napravite pljeskavicu od mene? Dobro, lepo, uhvati me ako možeš. Ej, gde si pošao? Kiša me usporava. Znak za napred. Ej, generale, počni sad. Okej! Živi zid! Pokušaj da se probiješ ako veruješ da možeš! Ja, jutro sam prvi put sreo te momke. Jo, to su trkači! Sklanite se s puta! Najbolji sam vozač na svetu. Da! Sklanja nam se s puta. Šta radi taj tip? Ko je to? Prvi put ga vidim. Pa dobro, hoćeš da se igraš. General Van Gogh je pravi tamo. Mi stvarno ne umete da se ponašate. Ko to može da izdrži moj napad, a? Au, uspijemo da izdrži generalov napad! Super! Nikad nisam vidio da se neko bolje postavio. Ovo je redak trik, dele ga je samo naučio. Šta te se samo tiče? Šta? Mislim da znam ko je to. Speed auto, kreći! Sad znam kako ćemo zaista nešto da uradimo. Ispegao je udarac kola. Pocenio sam ga, ali tek sam počeo. Ajde! Yeah!
njegove težine. Ne mogu da verujem kakve trikove ovaj zna. Samo najbolji autoroller trkači umeju da izvede ovaj trik. Je li to sve što znaš? Uzvrati na ovo ako si dorastao. Super napad! Yeah. Stanite! Šta to radite, momci? Troje protiv jednog. Zar vas nije sramota? Čoveče, Arazo, samo zine, ovaj se odmah smrzne. Ej. Nije mi bila potrebna pomoć, ali u svakom slučaju hvala. Čekaj! Ko si ti? Nov si u kraju. Uskoro ćeš saznati. Hej, ti, stani! Munja je do sada živeo u Americi. Upravo se vratio. Nije upoznat sa našim navikama. Pomozite mu da se privikne na sredinu. A sada bi mogao da pozdraviš svoj razred. Munjo, predstavi se svojim novim drugarima. Ja sam Munja Kan, drago mi je. Naši su mama! Dopada mi se. Baš je sladak. Jutro se suprotstavio trkačima, stvarno je cool, znaš. I sladak i cool. Volim cool frajere. A sada, Munjo, gde bi voleo da sediš? Tamo je jedno upražnjeno mesto. Stolica je upravo usamljena. Ono mesto je slobodno, možeš da sedneš tamo. Čekajte malo! Čekajte! No! Šta si htjela da kažeš? Moj drug Pandolkin potajno želi da sedi pored Kiluzun. Učitelju, mislim da bi bilo zaista lepo da mu dozvolite da sedne pored nje. Naravno da jesi, jesi. Ne, nikad to nisam rekao, nikad. Razmisli pažljivo, sigurno ćeš se setiti. Da, tako je, učitelju, kad bolje razmislim, uvek sam to želeo, da. Da, uvek. Možda će ti ovo osvežiti pamćenje. Da, tako je. Pa, učitelju, kad malo bolje razmislim, od uvek sam želeo da sedim pored nje. Da, uvek sam želeo. Pa ako ti se toliko dopada, nema razloga da ne sediš pored nje. Munjo, sedi pored Are. U redu. Nadam se da je dobar. Jadnik mora da sedi pored Are. Koliko dece je izneto iz učionice posle sedenja pored nje? O, jadan on. Molim? Ćao. Da, jes. Ćao, ja sam Aračo. Drago mi je. Nadam se da ćemo se lepo slagati. Pa izvini, to je samo navik. Hvala ti za ono malo pre. Ko je? A da, ako imaš problema, javi se meni. Ovaj slatkiš će da se zauzme za dobro. Tebe. Dobro. Izvoli. Šta je to? To znači da si od sada moj, samo moj. Ovo postaje zabrinjavajuće. Munja Kan, američki šampion u autoroller trkama, specijalnost za Majev Tornado, je li tako? Hoću da vidim koliko si zaista dobar. Hoćeš li da se Neću trkamo? Neću da se trkam s vama. Što, frkati je? Ne plašim se. Samo ne želim. Da. Zašto ti se majka razbolela? Prestanite! Idemo! Munja auto! Ej! Gde? To, pali sam u Americi, nismo impresionirani, znaš? Dobro. Onda ja idem svojim putem. Ono je tamo prečica. Ono da će poći. Ej!
Pogledajte, pogledajte gdje on ide. Jo? O ne. Ne, pošao je pogrešnim putem. Tamo je stena. Da. Treba samo da preskočim onaj zid. Jo, aj ti... E pa kretenu, to nije fair. Pa nije fair, kažem ti. Šta nije fair? Pogledaj gdje si bio. Pogledaj gdje si bio. Pogledaj gdje si bio. Da si skočio, gadno bi se polomio. A zašto si mi pomogao? Jo, baš i visoko. A nego šta? Hvala ti. I zašto si mi pomogao? Hoću časno da pobedim. A onda, šta kažeš? Dobro, idemo. Stvarno je brz, tako je teško pratiti, ali tek smo počeli. Ja! Okret! Hej, pogledaj, kako su mogli da stignu prvi? Šta sada radimo? Prekasno je da ih stignemo tako, preostaje nam samo jedan način. Pitkar! Za generalom! Šta? Ja. To! Hej! Ne! Ups! Pasi! Pasi! Munja je upravo spasio generala. Moja leđa. Munjo, pobedio si. Ne, nisam ja pobedio. Nikako. Mi smo zajedno pobedili. Da mi ti nisi tamo pomogao kod zida, šta bi sada bilo? Stvarno, si strašan momak. Hoćeš li da vidimo gdje ćemo sada da idemo? Hoću. Munjauto! Turbo! Koči! Da se upoznamo, ja sam General Wang, vođa trkača. Ja sam Justice Wu, ja sam strateg ekipe, drago mi je. Da, da, strategija pljeskavice je bila stvarno super. Hvala. Ja sam Nebo Park, meni u stvari ništa ne ide. Nebo je genije, kada treba napraviti trkački auto. Ali auto je uništen, zar ne? Nije važno, popravit ću ga. Šta kažeš? Hoćeš ga? Ja? Ne, neću. No.
Nećeš? Pa... Ne, ne mogu više da se trkam. U redu je. Može da se predomisliš kad god hoćeš. Ponuda stoji. Zaista mi je drago što smo se upoznali, Munjo. I meni. O, tako je sladak. A, šta? O, kako tvoja frizura bocka. Drugačiji si od ostalih momaka, znaš? Pogledajte te mišiće. Pa ne čini to. Evo, zimi jako. Molim? Samo ga tako je sladak dok žvače. Šta? To može da bude samo... Ara! Ko se usuđuje da ga pipka? Udaraš leđa, jeli? Nije ti bilo dosta, a? Nije, jel? Hej, Bora, Jaju, ti i ti, ti ostani iza na kraju Pandole i ti ostani pozadi, odmah. Stvarno je ne volim. Ako bilo ko od vas ima bilo kakve planove s Munjom, zažalit će kao ovaj momak ovde. Jel to jasno? Moćni vetar! Kako može to da mi radi? Osvetit ću ti se za ovo! Šta? Šta si rekao? Da čujemo pozdrav za Aru! Čekaj, ovo je trik! Šta? Moćni vetar! Ara, pa ti napadaš sleđa, jeli? Moćni vetar! Jao! Znam da si sve ovo dogovorila s Pandolom. O, ne, glupi Pandol. Pa dobro, sad ću stvarno da ti pokažem. Jaha! Šta misliš da sam ga se odrekla? Strategija 3739, otkriti gde Munja živi. Jao.
Promjena plana. Bila je to dobra ideja i mislim da je ružna Ara nasela. U redu, plante, čak ni ružna Ara neće moći da prokljuvi. Kakav je plan? Pa vidiš? Da. Ara, kad si stigla ovamo? Moramo da se branimo. Nebo? Bežite! Bol, sramota. Da li moj dragi se osjeća sa mnom? Baš me interesuje. Boli me. Mama, ovdje ima mnogo uvrnutih devojčica. Ali inače deluju fino. Tekst prevela Nataša Đerković. Tekst interpretirali Lidija Skrinjik, Dragana Rakočević, Andrija Kovač, Nikola Marković, Ranko Goranović. Proizvodnja Kanal D.